Nasmi se malo. Ajde malo više. Ajde, ajde misli na nešto fino. Momak, da te pitam nešto. Znaš ti od 1000 djece koliko njih zna harmoniku svirat? Isti stari nemir pokreće, da se šunjam noću kradom tvojom ulicom. U meni je se... Armine! Pa šta gledate, donesite vode malo djetetu.